Još jedno crno leto je na putevima Srbije. Na teritoriji Staropazovačke opštine stradalih je manje nego lane, ali to nikako ne znači da ih je malo. U prvih 7 meseci 2017. registrovano je 115 saobraćajnih nezgoda, u kojima su povređene 123 osobe, a poginulo je troje ljudi. Svedoci smo poslednjih dana, mnogo ljudi gine na autoputevima, što nije slučaj za našu opštinu. Dakle, u našoj opštini je povoljnije stanje u odnosu na prošlu godinu. Kao što smo naglasili, prošle godine je bilo 6 poginulih, čak prošle godine smo imali u mesecu avgustu 2 poginulih. Ove godine nemamo ni jednog poginulog, što je dobro, ali ne smemo se opustiti. Ova krivina na državnom putu Beograd-Novi Sad na izlasku iz Stare Pazove jedna je od najkritičnijih tačaka sa aspekta bezbednosti saobraćaja. Na ovom mestu su udesi česti, čak i sa smrtnim ishodima, a ugroženi su svi, vozači, pešaci, biciklisti, pogotovo što je u ovom delu naselja na putevima i puno poljoprivrednih mašina. Čekamo sva vozila da prođu, tek onda gde možda prođe ovdje. I neki puti se zaukaju i tu bude i sudar i svašta gazidu. Malo zapreknuta krivina, znači treba paziti. Dosta se juri ovom krivinom, tako da to je malo problem, ali znači iz Masarikove je definitivno najmanja preglednost. Ne da je nepregledno, nego je vrlo opasno. Vrlo je opasno ovde i kada dolaze od ozdo presecaju i kad se skreće ovde. Preglednosti, samim tim bezbednosti na ovoj krivini trebalo bi da doprinese kružna raskrsnica čija je izgradnja u planu, a kada je u pitanju saobraćajna signalizacija, na tome se u poslednje vreme dosta radilo u svim naseljima opštine. Ipak, ne uslovi na putevima, najčešći uzroci saobraćajnih nezgoda su vožnja nedozvoljenom brzinom i pod uticajem alkohola. Put kao faktor utiče nekde oko 10% na nastanke saobraćajnih nezgoda, ali opet najveći faktor je čovjek. Od nove godine novi upravljač puta je javno komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova. Ona, dakle, dobro radi svoj posao, radi na postavljanju saobraćajne signalizacije, radi i na semaforima, dakle, radi i na postavljanju horizontalne signalizacije, a sad uoči škole, dakle, kada deca budu išli na put od kuće do škole, oni postavljaju i tehnička sredstva za usporavanje saobraćaja, popularno narodno rečeno ležeće policajce. Od početka godine je na putevima Staropazovačke opštine u odnosu na isti period prošle smanjen broj saobraćajnih nezgoda i broj poginulih lica, ali je otkriven i sankcionisan veći broj saobraćajnih prekršaja.